evo i ove godine obilje dečjih radova, zaista stvaralaštvo na delu. Koliko ste zadovoljni ovogodišnjom izložbom i eto, šta će sve moći posetioci galerije ovih nekoliko dana da pogledaju? Najpre dečje radove, njih uvek stavljamo u prvi plan, dakle tu su radovi svih objekata predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Oni su na tablama, vidjet ćete više radova, dakle prepoznaćete ih na taj način. Druga grupa radova su radovi studenta naše škole koje mi realizujemo u okviru naših redovnih predmeta vezanih za oblast likovnog vaspitanja. Treća grupa radova su radovi koje smo, Dragana i ja, kao umetnici, da tako kažem, radili sa decom u okviru Dečje nedelje. Radionica je bila razgovor s umetnikom ovde u galeriji i ovi ovde su sa radionice Ko se boji senke još, LPA za decu Pirota prošle godine. Nadam se da ništa nisam izostavila. Dakle, izložba kao takva prikazuje različite pristupe, različite aspekte, različitu uzrasnu dob stvaraoca, tako da je dinamična postavka sama po sebi. Mi se trudimo svake godine da to ne budu samo table koje su izložene na zidovima, već da imamo nešto u prostoru, nešto interaktivno što svakako odgovara kako deci, tako i starijoj odrasloj publici, da tako kažem. Koliko otprilike je radova ovde prisutno? To nikad nismo brojali, a kad bih brojali, ja mislim da ih ima više od 500 možda. Nadam se da ne preteru. Kada je odabir dečjih radova u pitanju, pretpostavljam da tu veliku ulogu igraju i vaspitači, ali tako? To je veoma, veoma osetljivo polje, zato što je estetski kriterijum veoma elastičan i kad gledamo isti rad, vama može da se svidi, meni se ne sviđa, neki treći je ravnodušan, tako da je to veoma nezahvalan posao. Mi biramo po nekom našem opštem kriterijumu likovnosti i uvek imamo velike poteškoće, staviti ovaj ili onaj. Često presudi tehnika kad ređemo jednu tablu, pa onda stavljamo radove koji su u istoj tehnici. Često imamo radove koje jednostavno nemamo gde da izložimo, ali to je u opisu posla. I na kraju, da li je ovo zaista jedan važan korak kada je podsticaj dečijeg stvaralaštva i kreativnosti u pitanju da budu slobodni da iskažu ono što žele na papir? I ova izložba, koliko je značajna uopšte za razvoj dečijeg stvaralaštva? Treba istaći da smo mi jedna od retkih opština. Nisam sigurna, što se podataka tiče, nisam istraživala, ali mi zaista imamo dugu tradiciju. Profesor Petar je organizovao, ne znam koliko, unazad 20 godina izložbu Igra i stvaralaštvo. Mi smo se potrudili da nastavimo tu tradiciju zato što smo jedinstvena opština po tome.